Damn. Ladies and gentlemen, and he's back. And guess what he's gonna do next? Ok, ljudi, znate o čemu se radi. Standardna priča. Koji obično, s vremena na vreme, dođe do toga da opet ja moram da se oglasim. A znate, ako ste s druge strane motke, nije dobro. Ja sam napravio mali klip, mali folder. Mislim da vam se sviđa ime. TikTok.exe. Pa, ja mislim da treba da krenemo s prvog pacijenta. Prijavila ga riba, znaš, u Muriju, zato što je prevario. Šta mogu da mu kažem? Brate, sigurno ti težak život pošto je beš toliko ribe, a? Da joj pominjem babyface. I ja mislim da nisam jedini, a mislim da svi možete da mu čujete govornu manu. Pogledaj ovo. Gledaj sad. Ne znam, stvarno ne znam. Sve je baš dojebačan ovaj TikTok. Kad smo spavali zajedno. Kad smo spavali zajedno. The fuck? Ovo već liči na neki comment war koji se zadesio na neki klip i sad bi deca da se biju. Sad rekao u prošlom videu, platit ću ti put do Splita da... Ovo izgleda opasno. Ovo izgleda opasno. A znaš, ovo je kao... Daj da namestim majicu. Znaš, daj da namestim majicu. Uf, tu me žulja nešto. Taj fazon. Baš opasni momci, nego... Ću ti rukavice, sve što ti god treba, snimit ćemo boksački meč, sparing, šta god hoćeš i onda ćemo vidit ko je jači. A ti, brca, mama, tata, ne znam šta si imao, evo, možeš i ti to snimat. Ne, ozbiljno sad, stani malo. Do Splita, ako hoćeš, dovedi se malo u red i možeš baciti sparing s menu. Šta misli, da se dovedu u red, da počupaju svi obrove i da se lepo srede, da se izdepiliru? Da, verovatno to i mislili. Puno krokodila. Sve ili ništa, samo kriminal. Imamo kučići. Če te pojedemo. Jebote, čak i ovaj kjer ovde, razumeš u fazon. Brate, ovo već 500. put da snimaju, ako ga snime, lepo kunem ti se, ja ću nekog da ujedem. Strašno. Okej, okay, za čoveka koji ovako smješno izgleda. Neočekivano. Neka ima srca dva, samo kada njoj je dobro, onda dobro sam i ja. Kvalitet, cenim. Fucking Versace kuhinja. Okej. Okay. E sad, pošto znate da postoji sloboda govora i da je ovo demokratija, ne smemo da kažemo ili da svedemo zaključak na osnovu nečijeg izgleda samo zbog toga koje je nacionalnosti, vere ili rase. Ali... ako dozvoljavam sebi da zaključim vizualno,
da je gospodin romske nacionalnosti. I ko što znate, oni uvek imaju najjači flex. Nećemo da gledamo dalje klip, to je to. I'm James. Opet ovaj. And I'm pretty sure I'm a psychopath. I'm pretty sure that I'm a psychopath. But you can only wish that you could say it in that way. I'm pretty sure that I'm a psychopath. Learn to wield your accents, boy. Koliko bi ovaj brat voleo da jebe. Najstrašnija stvar što zamišljam devojke koje gledaju ovo kao... Fuck, fuck. To je ono, brate. TikTok.exe. Nope, ne ovo ne gledamo dalje. Baka prase, to su moja braća... Okej, okay, velika šansa, dobijem copyright za ovo. Nek ide život. Samo gazimo. Vi samo kopirate kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje. When you see that nice piece of pussy. Kad ti ono znaš kada moćeš da je ga vikneš, znaš. Au, brate. Au, brate. Evo. Ne, cool, cool. Kažem, možda stereotipično, ali nekako imaju najjači flex. Nemoj, ovaj počeo da bije, ni ovog ne smijem da gledam. Da zaključimo odmah. Ovde se ne radi o tome što ima Vime ko krava s dva teleta. Molim damu da ovo primi kao kompliment. Realno. Ko kad joj kaže da ima dupe ko Sovjetski savez. Zna neko ko bio koliki bio Sovjetski savez. Imperija. Sad će kraj polugodište, a ja sam par puta ušteo učionicu. Ne Google. Šta se dešava ovo, okej? Okay? Ovakve stvari, ja sam se nadao da će ovo sve da ne stane, pošto postoji OnlyFans. Tamo možda ideš, pokazuješ i sisi, dupe i sve što hoćeš, i da zaradiš. To nije fair. A je fair s druge strane, da ovakve stvari postavljaš negde, gde su uglavnom dečurlija. Ko što kažem, demokratija. Brate, dosta mi je pretvaranja da sam fin. Ja mislim da ovaj ne može da bude loš. Pa i da mu ubiješ majku, rekao bi ti izvini. Tako nekako izgleda. I sviđa mi se ovaj... kako kažemo da ne budem. Žbun. Sviđa mi se njegov žbun. Almighty push. Ja se ne bi zebovao. Pogotovo čovjek s čovjeka koji ima ovakav krevet iza. Up, nikako, nikako. Nup. Može se napraviti lep gif od ovoga. Frekvencije s koje se možete promeniti. Šta bre? Da li ste znali da postoje frekvencije s koje se možete promeniti? Čim ovo vidim? Pravo da vam kažem, već mi se prisere. Znači ona supersonična dijareja. Neću ni da potrošim minuti na ovog čovjeka. Njima treba pažnja, ja im to ne dam. Ma, ja veliki mater! Evo je kurva! Okej, naš veliki simpatizer. Da, i ovaj brat završi na TikTok. A inače nema TikTok. Neko ima osjećaj iz ove reakcije. Kako izgleda prosječni gaser? Ako nekog interesovalo, evo izvolite. Koja fora, brate, sa ovi snimci? Šta, hoće budeš kralj Donje Mahale, šta, ne razumem. Od ovoliko videa, koliko puta se oni fleksovali? Posle vi kažete, ja sam stereotipičan.
Znaš? I don't want to be strong like man who look pretty. I want to be strong like bitch that fight. Brate, ovako da uradi, ja ne znam kako leba mesi. Bears in the forest. Fuck. Fuck. Jebote, ovo ti 200 kila sirove udarne snage. Fuck. Ugli, pa te sam objasnio kako možete zaraditi 2000 dinara za 15 minuta rada? Zapratite verovatno Marko Forex, snovi se ostvaruju. Nemojte ni da mu idete na Instagram, hoćete da vam kažem šta ima. Drži gomilu pare. Evo, ja sam ovo zaradio na Forexu, znate, radio sam hard work, hard work. To, verovatno ima sliku sa neki skup sat, kineski plagijat, logična stvar. Neće valjda da... Kako bi prejebao narod? Mnogi od vas su pisali komentare da li ovo uopšte radi, ovo neka prevara, da ovo radi svi bi tako zarađivali i tako dalje i tako dalje. Ali umjesto toga što ste pisali te komentare, neki od vas su uzeli stvar u svoje ruke i uradili nešto i uspeli da... Ovaj brat verovatno guzi na strukturu piramide, znači klasična, dobro proverena receptura za skem. Tebi kurac, njemu pare. Fair enough. For your entertainment. Ne, ovo više liči na kad te sjebe internet u toku streama. Kaži, a gde su to tivo i doprkovi? Tvojoj mami? Je li na tvojoj babi? Je li na tvojoj steki? Ili gde, moli ću lepo? Ne znam da je vidio brko, ja znam da nije vidio mnogo ni zubi. Idemo dalje. Oj, e, kidare moje, opet roštilj, ja sam bogat, ja jedem roštilj, vi ne jedete roštilj, pogledajte kidare. Prijatelju, kako ceniš da malo jedeš govna, s puna usta se teže priča, znaš? Kidare, majku li vam jebem, vidite kidare, na, evo kidare za vašu majku. Da, u kobaju možeš gurne komotno dupe, da malo produbi glas. Pazi, ja i moje društvo znamo da popijemo. Mislim da bilo koji komentar koji iznesem neće da se poklapa sa današnjim terminom slobode govora, tako da neka fala. Ovo je brat u sredinu. Izgleda kao da zbunjen od samog sebe, iznenađuje samog sebe. Sreću u desnu kao peva. Ova skroz iza, mislim da je malo i trip što se snima. A ovaj skroz levo, hoće pažnju. Ovo se zove rudnik zlata. Mislim, vidite. On je stalno gladan i zato mu se plače. Izgleda mi kao da plače 24 sata dnevno. Fuck. I koja fora? Detinji glasi kao, ja sam stalno gladan i zato mi se plače. Je to kao nov način da uvatiš publiku, šta? What the fuck? What the fuck? Ne, to je to. To je to. Jebeš ovo, ja više ne mogu. Fuck, ćao, ćao, hvala vam što ste gledali. Ćao, odo ja, ja nemam vreme za ovo, ne mogu.